Poštovani narodni poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje, potrebno je da utvrdimo kvorum.Molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutan 133 narodna poslanika i da imamo uslove za nastavak rada.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti životne sredine u načelu.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 134, protiv 5, uzdržanih niko, ukupno 139 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova prihvatila predlog zakona u načelu. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1 amandman su zajedno podneli poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 103, protiv dvoje, nije glasalo 139 poslanika. Konstatujem da nije prihvaćen amandman. Na član 4 amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljeno glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 139 poslanika. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 6 amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 139 poslanika. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 14 amandman je podnela poslanička grupa Liga socijaldemokrata Vojvodine. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv niko, za je glasao 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 145 poslanika. Konstatujem da amandman nije prihvaćen. Na član 19 amandman su zajedno podneli poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 147 poslanika. Konstatujem nije prihvaćen amandman. Na član 21 amandman su zajedno podneli poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 147 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 21 amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljeno glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5 poslanika, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 142 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 22 amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljeno glasanje amandman.
Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 23. amandman su zajedno podneli Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 147 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 23. amandman sa ispravkom podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika.Nije prihvaćen amandman.Na član 24. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 147 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 24. amandman je podnela Liga socijaldemokrata Vojvodine. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo četiri, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 143 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 24. amandman su podneli Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 148 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 32. amandman su podneli Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv jedan, uzdržan – niko, nije glasao 147 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 34. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 148 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti životne sredine, u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 143, protiv – 3, uzdržan – niko, nije glasalo 2 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti životne sredine. Prelazimo na drugu tačku. Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti prirode, u načelo. Zaključujem glasanje: za je glasalo 141, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 7 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona, u načelu. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 147 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 10. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 147 poslanika. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 20. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 21. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 23. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo niko, protiv – jedan, za, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 146 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 27. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 4, 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 142 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 28. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 146 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 32. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno Srbija, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 10. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 147 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 37. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno Srbija, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 41. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo pet, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 142 poslanika, nije prihvaćen amandman.Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti prirode u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 146, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 1 poslanik.Konstatujem da je Narodna skupština usvojila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zaštiti prirode.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o upravljanju otpadom u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 141, protiv – 5, uzdržan – niko, nije glasao 1 poslanik.Konstatujem da je Skupština usvojila Predlog zakona u načelu.Pošto je Narodna skupština prihvatila predlog u načelu, prelazimo na odlučivanje o amandmanima.Na član 2. amandman je podneo poslanik Dragan Jovanović.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 139 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 24. amandman je podneo Janko Veselinović.Stavljam glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 145 poslanika.Protiv je bilo dvoje, nije glasalo 145.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 24. amandman je podneo Dragan Jovanović.Stavljam glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 138 poslanika.Konstatujem da nije prihvaćen amandman.Na član 41. amandman su zajedno podneli Zoran Živković i Vladimir Pavićević.Stavljam glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 148 poslanika, nije prihvaćen amandman.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o upravljanju otpadom u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 143, protiv – 5, uzdržan – niko, nije glasao 1 poslanik.Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o upravljanju otpadom.Stavljam na glasanje Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o stočarstvu u načelu.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 142, protiv – 5, uzdržan – niko, nije glasalo 4 poslanika.Konstatujem da Narodna skupština prihvatila Predlog zakona u načelu.Prelazimo na odlučivanje o amandmanima.Na član 1. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 157 poslanik, nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem
Zaključujem glasanje: za je glasalo – niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 150 poslanika. Nije prihvaćen amandman.Na član 2. amandman sa ispravkom podneo Marijan Rističević.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje: za je glasao – jedan poslanik, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 149 poslanika, za – dva. Nije prihvaćen amandman. Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 157 poslanik. Nije prihvaćen amandman. Na član 4. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 145 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 5. amandman je sa ispravkom podneo Marijan Rističević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 2, protiv niko, 3, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 147 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 5. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 150 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 7. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 145 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman je podneo poslanik Marijan Rističević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 3, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 147 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 8. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 145 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 14. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 150 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 15. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 150 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 15. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 149 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 15. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 146 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 16. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 151 poslanik. Nije prihvaćen amandman. Na član 16. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 5, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 146 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 17. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 157 poslanika. Konstatujem, nije prihvaćen amandman. Na član 17. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 1, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 150 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 18. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasao niko, protiv niko, uzdržan niko, nije glasalo 152 poslanika. Nije prihvaćen amandman. Na član 18. amandman sa ispravkom podneo Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo
jedan, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 157 poslanik, nije prihvaćen amandman.Na član 19. amandman je podnelo 12 poslanika poslaničke grupe Demokratska stranka.Stavljam na glasanje amandman.Zaključujem glasanje. Za je glasalo niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 157 poslanik, nije prihvaćen amandman. Na član 19. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 150 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 19. amandman sa ispravkom podnela je poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 147 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 20. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 148 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 21. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije prihvaćen amandman. Na član 23. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 157 poslanik, nije prihvaćen amandman. Na član 26. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 150 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 29. amandman se ispravkom podneo je poslanik Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 151 poslanik, nije prihvaćen amandman. Na član 33. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 152 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 33. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 148 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 34. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 35. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 152 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 36. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasalo 152 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 37. amandman je podnela poslanička grupa Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 157 poslanik, nije prihvaćen amandman. Na član 37. amandman je podnela poslanička grupa Demokratska stranka. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 157 poslanik, nije prihvaćen amandman. Na član 38. amandman je podnela Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 157 poslanik, nije prihvaćen amandman. Na član 41. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 150 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 52. amandman je podneo Marijan Rističević. Stavljam glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 1, protiv – niko, uzdržan – niko, nije glasao 150 poslanika, nije prihvaćen amandman. Na član 53. amandman je podnela poslanička grupa Boris Tadić, Socijaldemokratska stranka, Zajedno za Srbiju, Zeleni Srbije. Stavljam glasanje amandman.
Zaključujem glasanje: za je glasalo tri, protiv niko, uzdržan niko, nije glasao 148 poslanika, nije prihvaćen amandman.Poštovani poslanici, dobila sam obaveštenje od službe Narodne skupštine, usvajanje više amandmana na tekst predloga zakona nastupila situacija iz člana 165 poslanika Narodne skupštine, odnosno nastala je potreba da nadležni odbor podnese novi amandman koji se vrši usaglašavanje usvojenih amandmana međusobno kao i sa tekstom predloga zakona. Radi toga određujem pauzu u trajanju od 8 minuta i molim da se odmah sastanu Odbor za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo i podnesu potreban amandman, odnosno izveštaj. Hvala. Nastavljamo sa radom. Pre nego što nastavimo sa odlučivanjem, potrebno je da još jednom utvrdimo kvorum. Molim da ubacite svoje kartice u poslaničke jedinice. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 131 narodni poslanik. Dostavljen vam je amandman Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu i izveštaj Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo, na osnovu člana 165 Poslovnika Narodne skupštine, Odbor za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu podneo amandman kojim predlaže da se posle člana 49 doda novi član 49a. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje: za je glasalo 139, protiv niko, uzdržan niko, nisu glasala dva poslanika. Konstatujem da Narodna skupština prihvatila ovaj amandman. Stavljam na glasanje predlog da se utvrdi postojanje naročito opravdanih razloga da zakon stupi na snagu ranije od 8. dana od dana objavljivanja. Zaključujem glasanje: za je glasalo 138, protiv 3, uzdržan niko, nije glasalo, svi su glasali prisutni. Konstatujem da je Narodna skupština posebno odlučila da postoje naročito opravdani razlozi za stupanje zakona na snagu roku kraćem od 8 dana od dana njegovog objavljivanja. Pošto smo završili odlučivanje amandmanima, pristupamo glasanju predlogu zakona u celini i stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o stočarstvu u celini. Zaključujem glasanje: za je glasalo 137, protiv 3, uzdržan niko, nije glasao jedan poslanik. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o stočarstvu. Prelazimo na odlučivanje tačka 5. Stavljam na glasanje predlog zakona o potvrđivanju amandmana na Konvenciju o proceni uticaja na životnu sredinu u prekograničnom kontekstu u celini.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 140, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Stavljam na glasanje Predlog zakona o potvrđivanju izmena i dopuna Konvencije o fizičkoj zaštiti nuklearnog materijala, u celini.Zaključujem glasanje. Za je glasalo 140 poslanika, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila Predlog zakona.Imamo jednu povredu Poslovnika. Narodni poslanik Zoran Živković na sednici 17. februara ove godine u 16:19 ukazao na povredu člana 103. Molim vas da se izjasnite da li je povređen navedeni član Poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasao niko, protiv – pet, uzdržan – niko, nije glasalo 130 poslanika. Odlučili ste da nije povređen navedeni član. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje i odlučivanje o svim tačkama dnevnog reda ove sednice, saglasno članu 102 Poslovnika, zaključujem sednicu Petog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2016. godini.